čekamo ako nisu počinjeni. Naravno što bih čekao, još kako čekam, da bih čekao u tome. Ako bih čekao u tome. Ne, gleda da sam čekao. Jeste. A, bitno ne bih da... Kaže da moram da se odmah javiš, da imaš podatke. Naravno. Dobro, ti imaš za Dimitra da bih, da? Magušnici ima na pojedinim mestima, posle svake kiše, da. Imaju najviše klizišta i odrona. Kritične tačke odroni